Vasko Popa, bojovnici sa Kosova polja. Ovde gde smo, zagospodarili smo plavim poljima i rudogorima bez podnožja i venčali se svaki sa svojom zvezdom i menjakinjom. Ovde, u carstvu koje smo stekli skrštenih ruku na grudima, nastavljamo boj. Nastavljamo ga unatrag. Još nismo, deco, stigli i Bog zna hoćemo li ikada stići do početka boja. Odavde čujemo negde visoko nad nama zelenu pesmu kosa.